Malo pre sam razgovarao sa trenerom gostovi, Maloga Čačko, nisam očekivao da ih nam učite ovako. Pa dobro, igrali smo i tamo, mislim, momci su igrali, pošto ja nisam bio, igrali su egal do celo prvo poluvreme, mi smo ih imali na poluvremenu, treću četvrtinu ja mislim da smo isto završili sa malom nekom. Tri četvrtine nekom. Ste bili skoro egal i možda i bolje. Nekom. Imali smo vojstvo, ali ovo u četvrti četvrtini je njihov kvalitet isplivao i neka njihova fizička pripremljenost i to iskustvo, pošto oni imaju mnogo više utakmice, mnogo od ovih momaka ovde koji igraju samo juniorsku ligu za meni Luke. To je to, popustili smo, nismo mogli da izdržimo. Čanak vas je pohvalio, prijatno i iznenađen Pirotom i ajde polako rastemo. Pa, nadamo se da ćemo sada samo da dižemo ovu formu i da ćemo da iščupamo još neku pobedu do kraja ovog regularnog dela.